Ovako izgleda nova zgrada kliničkog centra u Nišu. Radovi se bliže kraju, a otvaranje se očekuje krajem marta. Do sada je za izgradnju novog kliničkog centra uloženo 35 miliona evra iz budžeta vlade Srbije. Posle nekih 40 godina već je izvesno da će 26. marta biti završeni radovi na novoj zgradi kliničkog centra u Nišu, 613 novih postelja, dvokrevetni apartmani za sve pacijente, najsavremenija oprema. Ono što je važno jeste da je 20. decembra raspisani tender za nabavku opreme u vrednosti 2,2 milijarde dinara. Vlada Republike Srbije obezbedila taj novac, znači nije iz kredita, to je opet velika stvar za građane Juga Srbije, odnosno građane Niša i Juga Srbije. U kliničkom centru Niš puštena su radi dva nova linearna akceleratora, što je pomoglo da se za samo dva meseca liste čekanja sa 700 smanje na 300 pacijenata, a nedavno je u Niš stigla i najsavremenija magnetna rezonanca. Tokom 2016. godine obuhvat renoviranja zdravstvenih ustanova podrazumevao je primarne, sekundarne i tercijarne ustanove širom Srbije. Mi smo na taj način pokrili finansijski 152 praktično zdravstvene jedinice i to je, da kažemo, budžet Ministarstva zdravlja koštalo 296 miliona dinara bez PDV-a. Inače, naš plan jeste da ovu istu aktivnost nastavimo i u 2017. godini i predvideli smo određena budžetska sredstva. Takođe, vidjet ćemo koliko će to zadovoljiti, da kažemo, koji broj zdravstvenih ustanova. Pored planova i ulaganja u renoviranje zdravstvenih ustanova, razmatra se plan izgradnje nove zgrade Dečje klinike Tiršova 2, koja bi znatno olakšala sve prostorne i druge potrebe za lečenje najmlađih pacijenata.